Estou I in progress, profesore. evo vesti, pazi. Šta je danas vest, čovječ? Sad sam primio, to je jedan ruski obaveštajac koji radi za Amerikance, a inače nije živ, nego je odvojeno, živi od tela u Akaša hronici i onda povremeno šalje nekad sa astralnog nivoa, nekad sa mentalnog, uglavnom iz Akaše. Sledeća vest. Vučiću su Kinezi, Vučić to je bivši predsednik Republike Srbije, zovu ga inače Vučkodlak. Vučiću Kinezi zaplenili 2 milijarde što je uzimao za provizije, kad ih je dovodio ovde, uključujući jeli, Borski rudnik i šta ja znam, jer ne može Srbija da vraća kredite. Stiže sada Xi Jinping o 7. i 8. maja na dan bombardovanja kineske ambasade da kaže Amerikancima šic jer Srbija duguje Kini. A ko je dugovao Kini, ta je završio što se tiče poverenja i kod taoista i kod maoista i kod konfučijanaca, sve to isti red Oni kineski imaju taj običaj ljudi. da ubijaju čekićem. Tako su ubili ovoga pilota što je bombardovao ambasadu. Pa da ti kažem, to je drugo, to je politički, a ovo ne, ovo imaju običaj da To je nasele pola Srbije. Pa naseli će Srbiju, čovječ, pa čekaj, ako im ti duguješ, nemaš da im vratiš, daj. Jer pazi, Amerika je strašno mnogo dugovala Kini, to znaš. I onda su oni prodavali Kinezima federal bills, ove akcije federalnih rezervi. Nisu mogli drugčije da servisiraju dug. I onda je Trump smislio da ode kod Kim Il-džona, Sunga Bunga, i da preda Južnu Koreju Severnu. I on je, zato se ne pominje više nikakav dug Amerike prema Kini, jer je Amerika Južnu Koreju rekla, evo vi okupirajte, uzmite, nema problema. Amerika je u stvari trampila Južnu Koreju za dug. Eto, inače bi trećina Amerike potpala pod Kinu, mislim, bila kineska. E sad, naš problem, to je bio problem i u Crnoj Gori, oni su neki put kao na kredit radili od Kineza, to je ispo put skuplji nego da su išli na mesec. I pošto dobro, Amerikanci nisu bili, ali to ne znači da niko ne može da dođe, recimo Crnogorci. Kao mi naš kosmički program, koji nije na fizičkom planu, nego na višim planovima, tako da nam je lakše. Recimo, imaš astralna putovanja na mesec, to imaš masovno, to iz Indije posebno, oni Šta je, u tome. profesore, šta je taj mesec? Evo, pitao sam onog čoveka što je bio glavni za američki program. On kaže, ja sam bio svedok tome, ja sam bio tamo stajao On je dok... bio na mesecu kad su se oni spuštali, onda ih je snimao. Pa Da, čekaj, ja ko sam je pitao, snimao? on snimao, da. Pa to te pitam, ko je snimao pre kad su dolazili i odlazili? Mislim, ajde kad su odlazili, ali ko je snimao dolazak? Neko normalno, pa to je svesni. Pa pogledaj taj klip, to je bezobrazan klip, ali mislim, koliko je netačan To logički, kaže da ali... je neki Simo Gajin, ne znam da li je on Simo. A pa do njega su već zaboravili. On je onaj što su ga mrzeli studenti. Sećaš, on je na RTS-u radio. Kad god se on pojavi, a on čita najgore one vesti iz komunističke partije, iz centralnog komiteta. I onda je na njega bila mržnja. Ko u 84. ono kad im projektuju Istaziju, a oni su Evroazija. Ili Evroazija, oni su Istazija. Ono trenutak, to su bili, kako se zove, trenuci mržnje, jeli, ovi periodi u kome stanovništvo izliva svoju osnovnu Dobro. emociju prema neprijatelju. Znači, profesore, nije izvesno zbog Kineza da ćemo da imamo leteće taksije. A šta? Jedino da nas zaduže još za koju milijardu pa da nam daju oni neku varijantu. Jer pazi, kogod da napravi leteći taksi, sledeći dan će ga napraviti i Kinezi. Oni odmah odu tamo gde treba, snime to. A sad, ako ne mogu direktno da odu u industrijsku špijunažu i tehnološku, onda pošalju ruske ekstrasense i onda oni to obave preko astralne ravni i tu nema problema. Recimo, ruski ekstrasens, ovi koji rade u
ovom institutu za ekologiju i biologiju čoveka, to je institut Istureni akademije nauka u Novosibirsku, koji radi sa agentima KGB-a, tim ekstrasens agentima, jer parapsihološkim ljudima, obdarenim parapsihološkim moćima, onda oni jednostavno uđu u bilo koji sef. Ti recimo zaključaš, ne znam, nešto u sef ili, ne daj Bože, u kompjuter. Dobro, u kompjuter to je baš trivialno, ali u sefu su nekad stavljali papir, znaš, pa ono debela vrata. Međutim, ne postoji materijalna prepreka za astralnu projekciju, razumiješ, i on uđe to, pročita i onda su se uvek čudili Amerikanci, recimo von Braun, on je zato dao ostavku na ceo program, kad je shvatio da ga špioniri, da su otkrili, jeli, da on kao nacista mora da pokriva tu američku laž. Pa čak i Nixon snimio, ima to snimljeno, brate, u ovoj francuskoj emisiji emitovan ceo snimak kada Nixon govori da su svi oni poginuli, da su heroji i tako dalje. Mislim, on je snimio za slučaj da oni neće da sudeluju u laži. Znaš kakih ima kosmonauta? Neću, kao ja sam kosmonaut, hoću stvarno na mesecu. Kaže, pa dobro, nije sad to bitno, bitna je ovaj američka propaganda. Ma hoću, onda Nixon pročito, znaš, i to je redom da možda se seku imena. Neverovatno kako izgleda taj snimak. To je Mission Lune, misija mesec francuske televizije, emitovana. Kod nas ne. Kod nas nikad to nije emitovana. Jeste emitovana na hrvatskoj televiziji. Ali nikad nije bila rasprava o toj emisiji. Pa su onda čak tvrdili da to nije dokumentari, nego mokumentari. Šta mokumentari? Učestvuje Kissinger, učestvuje ovaj sekretarica Nixonova, nema ko ne uče, Eagle Berger, svi su bili tu koji su bili upleteni, onda ovaj Donald Rumsfeld, ovaj, koji je, on je u stvari, njegov predlog je bio da to snimi Stanley Kubrick, jer on upravo gledao Odiseju 2001 i video da on to bolje radi nego da su stvarno bili na mesecu. Kaže, evo, on će to da snimi, i onda je on otišao kod Kubricka, to priča Kubrickova udovica. Kakav mokumentari, pa s tim nema baš toliko zezancije, znaš. A dobar je Kissinger koji kaže, znaš šta, ja sam se bojao ako pukne bruka, ogromna je laž, mislim, strašna je obmana, ali posle sam razmislio, ako je to dobro za Ameriku, ma nek ide, i pustio sam to, kaže, nisam ovaj, se više mešao u snimanje, razumeš? A inače, svi su ti koji su to snimali, svi su pobijeni, uključujući i Stanleya Kubricka, kome je indukovan rak, jer tako, njega nisu teli direktno, jer on je bio reditelj visokih masonskih loža engleskih. A Engleska još uvek, iako su se oni oslobodili od Engleske, mislim, kao kolonija Amerika još 1770. Ali ipak su Englezi sačuvali neki ugled u Americi, pa ko veli, ajde, ove ćemo da pokokamo naše agente, šta nas briga. Ovi su pristali da lažu kosmonauti, ali ovaj jedan od njih, onaj Buzz Aldrin je počeo da pije, i sad priča njegova sestra. Kaže, on je postao alkoholičar i onda je počeo da priča svima, kaže, u pubu i okolo, da nisu bili na mesecu. A u filmu on ovako gleda, kaže, jesmo bili na mesecu, jesmo bili, znaš. I ovaj, međutim, s obzirom da su ga proglasili za neuračunljivog, nisu morali da ga likvidiraju. A ovi drugi su svi pristali da lažu. Recimo, Neil Armstrong, on je držao jedno predavanje, on je kao vrlo religiozan čovek, ovo ono, i on je držao jedno predavanje, u nekom, ne znam, domu kulture američkom, tako da ga nazovem, na univerzitetu, i prišao je čovek sa Biblijom. Rekao, vi ste, kaže, religiozan čovek, evo Biblija, molim vas, zakunite se, stavite ruku na Bibliju i zakunite se da ste bili na mesecu. I ovaj to nije hteo da uradi, nego je pobegao sa predavanja, pobegao direktno sa govornice, nije znao šta da radi. Tako je to. Eto, to u vezi toga da su Crnogorci bili astralno na mesecu,
a eto nisu fizički, ali to je ostalo niži oblik bivanja. Mislim, to je šta znači, sedim, ja imam neki brod, ispaljujem raketu, ponutra sedim, pa onda nemam hranu ko čovek, nego tubu neku, neku tubu ko pasta za zube, razumeš, jedem do meseca, a da ne govorim sad o da kažem, toaletu i tako dalje. To je sve strašno. Ma ne, bre, čoveče, legneš u Grci rijeki ataraksija. To je ono stanje totalne obamrlosti, a iz toga ideš astralno, sve obiđeš, pozdraviš se s vanzemaljcima, sve obaviš i imaš pravu informaciju bez ikakvih problema. Tako da ovaj materijalizam američki koji moramo, ne imamo 2 tone nečega na mesecu, to je prevaziđeno davno na istoku. Zato nikad Rusi nisu ni pravili primedbu oko toga što Amerikanci tvrde da su bili, a nisu bili. Ko veli, pa nema veze, mi smo bili. To je ta razlika. Pa neko nije bio na mesecu. Ramakrišna je bio, bio je ovaj Ramana Mohariši, bio je čak kažu i Gandhi, ali on nije teo, pošto je se bavio politikom, nije teo da meša. To je ovaj astrofiziku sa oslobađanjem Indije. Pa zato nije o tome govorio, ali u Indiji nema svetog čoveka, svamija, gurua, bilo koga koji nije bio tamo gde treba i to je to. Ali dobro, to je sad Ja, strana civilizacije. nego danas, profesore, vanredna emisija zbog ove Jao, nećeš valjda da me pitaš za vladu, ja ceo dan drhtim, jeste, danas kaže da će ta drhtim. vlada, šta vi mislite o letećem metrou, da ta vlada u stvari je izabrana da leteći metro napravi? Vidi, Rode, ta vlada sad mora da preda trećinu Srbije Kini potpuno, mislim, zato ovaj dolazi, pa ne dolazi on tu u turizam, Izdržavaju. nego, razumem, pa naravno, ali dobro to, međutim, gledam danas, pazi, prvo, koji je danas datum, zašto se danas bira vlada, iz kog razloga, i zašto je danas glavna sednica odbora SNS-a, pa zato, prijatelju, što je danas crni sabat, dan u stvari kada se demoni skupljaju za Valpurgijsku noć. Valpurgijska noć to je u stvari demonsko gumno, univerzalno, kosmičko, to je i Galaktička federacija šalje svoje demone, nisu u pitanju samo Srbi, taman posla. I to je momenat u stvari kada se demoni skupljaju i kada se mora obaviti i neka žrtva. Negde mora biti požar noćas, znaš. Možda ne mora čak ni jedan, nego više njih, jer to je takozvana žrtva paljenica koja se radi. To je Valpurgija. Ona je bila kao svetica dok nisu otkrili da je ona majka Tereza. Majka Tereza uživala u mučenju dece, ne znam da li to znaš. Znaš. Ali dobro, sad ona je bila Albanka, pa nećemo, to će se shvatiti kao nacionalno. Nacionalno ogovaranje. Razumeš? E, i onda ide 1. maj, to je dan iluminata kad se žrtvuju radnici. Jer zašto se slavi 1. maj? Pa to je 1880 i ne znam koje, sedme recimo, se u Čikagu je bio veliki radnički bunt i tu su grdni radnici pobijeni. Prema tome, šta se slavi 1. maja? Smrt radnika, čoveče. Naravno da mrtvi radnici ne rade, pa je to da, kao praznik rada. Pa kako će da rade kad su mrtvi? Razumeš, to je neverovatno šta se daš. I sad mi to koristimo. Pazi, to je vrlo interesantno. Tu upravo, da kažem, te tri. Crni sabat, Valpurgijsku noć i iluminatski praznik žrtvovanja radnika. Mi sve to koristimo, dragi moj, za izbor vlade. Pa šta ta vlada treba da radi, Bog te vidi. Ovo je sad izabrana crna satanistička vlada. Defi, pa ne bi moju sestru tek tako predložili u sanu. Razumeš? Pa onda Vulin koji ušao u vladu, on napada nju, kao to bože, on nije satanista, nego je ona. Ona samo kiče, strada, umetnost, mislim, egoizam, to kod nje vlada, kakav satanista, to bi ja ipak znao. Znaš. I hoću da kažem da je cela stvar prosto neverovatna, do koje mere se poštuju ti datumi, crni datumi, da bi se likvidirala, da bi se u biću u stvari ubila svetlost nekog
nesretnog naroda, u ovom slučaju srpskog. Jer cela vlada je potpuno nekompetentna za to što radi. Čak su vraćeni ovi, doktor Smrt, čoveče, sad postao ponovo. Ponovo su vratili onoga Lončara, su vratili za ministra zdravlja. Pa to znači da se ide na masovna likvidiranja, mislim, bolesnika. Ne znam kako bi objasnio njegovo imenovanje. Mislim, razlog. Pa onda ovaj nesretni Vulin, koji je postao istoričar umetnosti, sad naprasno, jeli, da bira akademike. On bira akademike, mislim, van pameti. I to u umetničkom sektoru. I on je potpredsednik vlade, ali ni za šta. Ne, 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 nema nikakvog zvanja, samo tako potpredsednik vlade. Zamisliti šta oni rade. I hoću da kažem da je na Crni sabat izabrana srpska vlada. Znači, ko su ti ljudi koji ulaze u vladu? Su provereni satanisti. Ne postoji drugi način da se objasni upotreba ovog datuma. Mogli su juče da imaju. Dva dana odlažu sednicu. Pazi, sednicu SNS-a, to je taj glavni odbor SNS-a, odlaže se kao Gašice svađa sa Vučićem, pa onda ne zna zbog toga se odlaže vlada, jer kao policija je u problemu sa njim, on ima neke primedbe, u stvari sve čista laž, jer ništa naši ne odlučuju. Znači, njima je datum servijan, tad ćete da predložite ministra, odnosno tad ćete da objavite vladu. Tako da, kažete za Ivicu Dačića? Pa zna se ko je Ivica Dačić, mislim. on je tu najčistiji, on je samo korumpiran. Ja koliko znam, on nije crnomagičar, nego je naivan politikolog koji je po koruptivnim sklonostima tu zadržan, tako da mogu uvek da ga sklone, znaš, izvade mu koferče jedno, drugo, treće, ali on je, zašto je on ministar inostranih poslova? Pa zato što neće se mešati u unutrašnje poslove. To je jedini pravi razlog. Đurić, ministar inostranih poslova, je ambasador iz Vašingtona. Pa Pašićev unuk, pravnuk. Pravnuk. Stari, čekaj, Nikola Pašić, onda Rade Pašić sin, onda Najda Pašić sin Radeta Pašića, pa onda čerka Najdana Pašića, pa onda Đurić. To je ta linija. Čerka je udata Đurić. Od profesora politikologije, gde uzgled budi rečeno Dačić završio. Mislim, ludilo opšte. E sad, taj Đurić je do te mere čovek nesposoban, je potpuno idealan u slučaju da mi treba da uništimo svaki oblik spoljne politike, jer s obzirom da je reč o rasrbljavanju i likvidaciji srpske države, to je u stvari u toku, to je naređenje svetske vlade i to je u stvari odluka generalnog nivoa kosmoloških zakona koji svetska vlada samo sprovodi, a kojih je vrlo mali broj Srba svestan, tu spadamo mi ovde sa kanala, koji u stvari sad uspostavljaju nesvrstanu vezu sa Indijom da bi radijus imao dva kraja, to smo već pričali. I prema tome Srbi će postojati samo u dijaspori. I oni će biti ti, oni Srbi, mi Crnogorci nećemo, nego oni Srbi, oni će biti ti koji će... Crnogorci su najgori ili najbolji Srbi? Pa zna se, odabrani. Oni su srpska kvintesencija. To su Crnogorci. Skoro po Hercegovci. Skoro. A Hercegovci su sad opet dodatno suština kvintesencije srpskog naroda, a to koji su Crnogorci. Ono ludilo potpuno, znaš. Pa čekaj, je li Hercegovac bio ovaj Sava Vladislavić Grof koji je osnovao Rusima KGB, razgraničio Kinu i Rusiju i pri tome još i kupio ovaj dedu ovoga Puškina po kome je napravljena ruska gramatika. Oni su po Puškinu u stvari uredili gramatički ruski jezik. Pa eto, i sad on ne valja. Ajde, molim. Pa Hercegovci su... Znaš gde je sahranjen? Samo ti kažem, znaš gde je sahranjen? On je u Panteonu, znači u posebno mesto je sahranjen Sava Vladislavić, a do Save Vladislavića je sahranjen general Suvorov. Znači, Sava je prvi, Suvorov je kao tu do njega. Fantastično, znaš, kao da mu se učini čast. I to mi ništa ne znamo da koristimo.
Ništa, Dodik kad ode, umesto da ode kod Save Vladislavića da se dogovori, on ide kod Putina. A Putin je mali činovnik, bre, na vrhu jednog sistema koji ne sme ništa sam da odluči. Ništa, ovi naši političari, oni toliko ne znaju ništa, ni o čemu, da je to apsolutno super Evo, za... evo da mu predložimo sada da ide kod Save Vladislavića da da promeni nešto u toj politici. A on ne zna ni ko je to, ne, mislim, ne zna on šta. Ako Pa ne gleda. zna, prvo, vidi, jesmo li mi išli u Trebinje, jesmo li nudili fakultet i teslijansku katedru za tehnologiju koju? Pa rezonantnu tehnologiju etra, koja omogućava da se napravi spirit box, znači aparat za razgovore sa dušama koje trenutno nisu spojene sa telom, a to su svi ovi preko 120 godina u nas. Ajde da kažem da je 120 godina da je bilo ljudi koji su toliko živeli na Kavkazu, ali preko toga nisu. I dakle, oni bez spirit boksa ne mogu ništa da urade. Ne znam da sad, pa ja sam pisao to u romanu Duh Balkana, ja sam dao tu metodu pre, sad ću ti reći, 30 godina. I ništa. Niko ništa da shvati. Oni i dalje idu ko živih Rusa. Živi Rusi, to je država koja obmanjuje. Zašto? Oni obmanjuju prvo sebe, pa onda i sve druge. Jedino mrtvi Rusi govore istinu. Ako to ne zna, on bolje da čita Dostojevskog po treći put, da bi nešto shvatio. Da ne pominjem Gogolja. Roman Mrtve duše. Pa tu piše sve o Rusima. Doduše, Gogolj iz Ukrajine, to je malo nezgodno, ali ipak najveći ruski pisac. Dobro, ajde da nastavimo tu analizu, ezoterijsku analizu nove vlade. Kako gledate na ove Milice Zavetnice i ove isto tu, ova ima jedna što je bila G17, sada ta vlada je više partijska? Vidim, ne, prvo, vlada nije srpska. To su sve repovi stranih obaveštajnih službi. Milica Zavetnica radi za francusku obaveštajnu službu. Ne radi ona ni za Srbe, čak ni za sebe ne radi. Za sebe delimično, utoliko što, da kažemo, ona je sad ministarka. Ali ovi drugi, Vučić sam, to je Engleska. Engleska MI6, evo, koga hoćeš. Marko Đurić, to je, zna se... čiji je bio Pašić, njega i Marko Đurić, to je recimo, onda ovaj Nenad Popović je engleski, ali rusko odelenje, pa ga je Vučić uzao da bude bez portfelja, da bi malo Rusima se dodvorio. Ali ono što u stvari, čime on izlazi u susret sa Rusima, to su Gašić i Đurić. Ne zna, ne sme on Gašiću ništa, on mora, dao mu sad ponovo vojsku, nije znao šta da radi, znaš. Ne može stalno da bude, a za BIA trenutno niko nije ni potreban, jer to vodi Marko Parezanović, drug Marko. To Rusi vode trenutno BIA. Tako da nema, gde su tu Srbi? Jedino postoje Srbi koji sebe obmanjuju da su to, a to je mi. To je doktor Nestorović koji misli da on u stvari predstavlja srpsku politiku. A tu politike nema još od Tita. Poslednje Tito vodio nekakvu politiku. Ovo su sve politikanti, nema tu jedan više političar, jedan jedin. To je problem, a sad ćeš da vidiš kad dođe Kina, pa ja, ljudi nisu uopšte svesni da Srba je 100.000 manje, otprilike to je cifra koja će se doseljavati iz Kine, da popunjavaju stanovnike. Biće 5 tona dnevno. Ma da, dobro, pa ne, oni uz to mi plaćamo. Jer smo dali rudnik gde se odliva zlato, a mi zlato, kaže, kupujemo, mi imamo pravo preče kupovine po tržišnoj ceni. Pa ti možeš to zlato onda da kupuješ iz Amerike po tržišnoj ceni, ne moraš i svog rudnika da ga kupuješ po tržišnoj ceni. To je van pameti kakva je argumentacija, mislim, za to privredno ponašanje, koje je apsolutno racionalno kad se gleda bakšiš, odnosno korupcija, a i racionalno kad se gleda korpus naroda i resursi kojima jedan narod treba da raspolaže da bi mogao da raste u standardu. Jer ovde se sve pljačka i ostavlja se samo najamnina. To je čist marksizam, bre. Najamnina, gola najamnina se ostavlja radniku. To se zove prosta reprodukcija. Piše u Kapitalu u drugom tomu, imaš to definisano. Šta je prosta reprodukcija?
Radim da bi jeo i jedem da bi radio. To je prosta reprodukcija. Proširena reprodukcija, ja radim, pa mogu i da jedem, a mogu, Boga mi, i da kupim neku kućicu, a mogu i auto. E, to je proširena reprodukcija, to je na zapadu. A ovde u Srbiji je prosta reprodukcija. On ti daje tačno. Od plate i penzije ti ne možeš ništa da uštediš apsolutno ako živiš na recimo 1.500 kalorija dnevno do dve, što je normalno za funkcionisanje organizma. Tako da je cena hrane podešena prema kalorijama i to računa Tavistock institut. Ovde vlada jedna stručna grupa koja daje instrukcije našoj vladi kako da se ponašaju prema stanovništvu. Tako da ovde vlada ne da ne vlada, ne, uopšte ne postoji, niko se i ne zanima više ko su ministri, jer sasvim je jasno da oni taj posao ne rade, jer su potpuno nekompetentni. Ali sistem funkcioniše savršeno. Jedino je problem što funkcioniše negativno u odnosu na interese stanovništva. A interes stanovništva je da živi bolje, da se bogati, da se množi, da ima državu i tako dalje. To sve ne može i prema tome sistem je prosto neverovatno savršeno već decenijama u funkciji, ali problem je što naši ljudi koji su koruptivni, u osnovi strahovito koruptivni, za pare su u stanju da rade protiv sebe. Apsolutno nešto što drugi ljudi imaju problem koji racionalno misle. Znači, nije im korupcija arhetip. Nama je korupcija arhetip. To ostalo iz hajdučkih vremena. I kad ja tebe potplatim, ti si sprema na sve, pa čak i da izvršiš samoubistvo. To nigde nema na svetu. Akademija nauka vrši samoubistvo jer je potplaćena da to uradi. Zašto? Jer se potpuno pomirila sa likvidacijom naroda. Kada ne bude bilo srpskog naroda, neće biti ni Srpske akademije nauka. Kraj priče. Znači, to je jedno odloženo samoubistvo koje oni rade, ali to oni uopšte nisu na tom nivou da mogu da razmišljaju, odnosno uopšte da povežu ovo što pričam, jer su to ljudi koji žive na čulnom nivou. Tu nema niko duhovnog interesa, tu niko ne zna apstraktno da misli, tu niko ne zna teorijski da predviđa. To su kreteni, naši akademici, to je grupa kompletnih idiota. Normalno da će Marina biti akademik, pa kako ne bi. Ona, Lady Gaga, Madonna i Hillary Clinton, to su naši akademici iz inostranstva budući. E sad, što se Vulin bori protiv toga, to je interesantno. A ne bori se zato što on zna Marinin rad u umetnosti. A pazi, naveo je fantastično u tom članku, koji autorski članak koji je objavljen kod engleskog agenta Vučelića koji drži novosti, kod njega, pošto pazi, ceo jul, uključujući Miru Marković, to je sve engleska instalacija i to iz vojske. Engleska instalacija, ali rusko odelenje. Ne, to su sve Englezi, to je interesantno. I sad šta? On objavljuje autorski članak gde vidim da odlično poznaje Marinin rad. Savršeno. To nije mogao da naći u dosijevu. U dosijevu tamo ima s kim Marina se viđala duže. Ne, nema umetnički rad, što bi oni to beležili. E, što znači da i postoji neko direktno iz akademije, komu, ili neki kustos iz muzeja, koji je to lepo njemu sve sročio i složio, i onda za čega se on boji. Akademija nauka ovakva kakva je u duši je za zapad. To je problem. Pa znaš kako, recimo Šija, kad je postao akademik, on je objavio jedan intervju u Ninu. Na prvoj strani je bilo, kaže, davit će nas dok Rusima ne kažemo s Bogom. To je, citiram sa prve stranice Nina najavu za intervju Slobodana Šijana, čiji je otac bio general, kao što znamo, a drug od njegovog oca je bio Dane Ćuić, načelnik kontraobaveštene službe, svi Ličani, ali treba znati da su Ličani u stvari anglo-američki operativni centar bili u Hrvatskoj, a Tuđman, koji je bio GRU, koji je bio vojna obaveštajna služba ruska, je normalno to sve raščistio, što su to Rusi garantovali preko američke vojske, ali imaju zajednički, kao što smo rekli, ezoterijski centar koji je iznad zakona i američkih i ruskih, koji je samostalan u odlučivanju. Eto, i to ti je ovako u dve, tri reči naša slika i prilika ovde, ali šta da kažem, sve
To treba gledati humoristički i veselo, jer samo oni koji imaju višu svest i više znanja, a to su teslijanci, to su ljudi koji razumeju šta je to rezonantna tehnologija koja se zasniva na sinhronicitetu, dakle na shvatanju vremena i koja će urediti svetsko društvo, mogu da budu mirni. Ja sam potpuno duševno miran jer vidim da pobeđujemo 100%, jer što oni prave više gluposti, utoliko mi jače sijamo. To je to. Briljira. Sijate posle Zaječara, mnogo samo ste spavali i jeli, izgleda dobro. Sijat ćemo posle CGC-a. Sad će si da dođe, pa ćemo svi da sijamo. CGC ide ka rtnju. Pa da. Ne, treba sarađivati sa Kinezima, pošto, gledaj, to kaže i Helena Blavatska u Tajnoj doktrini, četvrta rasa je žuta, oni pobeđuju. Pa nećemo biti s gubitnicima, valjda, idemo s pobednicima. Mi smo poludeli, valjda, da branimo Evropu i Ameriku. To, profesor. A, čestitam, pa vidim da si obavešten. Te knjiga o Tavistock institutu, te Tajna doktrina, znaš šta ti fali? Znaš šta ti fali? Fali ti Secret Government od Helene Rerih. Ima i to. Ako pa to sam vam pokazao, ne pratite naše emisije. To sam vam pokazao. E pa šta ću? Ja pratim samo šta ja govorim. Profesore, koliko vi puta sebe gledate? Vidi, ja ne stižem više da se informišem drugčije nego iz svojih usta. A pravo da ti kažem, toliko istina nisam ni od koga čuo kao od sebe na YouTube. Ovako, to je intimno. Moje sad možda nisu svi istog mišljenja. Profesore, jednog dana ćete sresti sebe kako se vraćate s neke televizije. Znaš šta je to? Večno vraćanje istog. To je rekao i Pitagora. Kad se ponovi isti brojevi, ponavlja se ista stvarnost. To je to. Tako da nije to što ti nećemo kažeš šala, nego istina. Nećemo danas o lotovu, profesore. Nego ajde da završim ovu vanrednu emisiju. Kako vi, znači, ocenjujete ezoterijski, šta se sve dešava, znači, ovaj, ezoterijski u Srbiji, u srpskoj politici? Pa, ezoterijski se dešava to da matematičari koji se bave generičkom matematikom societeta, znači društva, to su oni koji su shvatili zakone o kojima je govorio Marks, to su zakoni razvoja ljudske zajednice. A Karl Marks, ne samo što je posvetio von Westphalenu, znači tajnom državnom savjetniku svoj doktorat, ne samo to, nego je on imao i dve ćerke. Prva ćerka je bila udata za jednog satanistu i zajedno s njim izvršila samoubistvo. Druga ćerka Marksova je bila udata za Paula Lafarga, komunistu, koji se dogovorio s njom da zajedno izvrše samoubistvo, ali na kraju je odustao, pa je samo ona izvršila samoubistvo. A jedina ćerka Marksova koja je preživela, to je ona koja je napravio kao vanbračno dete sa ovom, kako se zove, sa služavkom, i onda je Engels to dete predao radničkoj porodici da se ne zna da je to Marksovo, da ne bi bio moralnih problema sa prvom i drugom internacionalom, jeli, radničkom, jer onda su vam rekli, čekaj, pa šta on to u stvari radi. A Marks je napisao sad ne mogu setiti tačno naziva, dramu. On ima dramu, on je dramski pisac, o uništenju sveta i to bez ikakvog traga. To je tema drame Marksove. A napisao je još jednu pesmu pod naslovom Igra, koja se čitala na iluminatskim ovim svečanostima. Sveštenici iluminati su to čitali, tako su počinjale u stvari počinjali rituali te sekte koja je bila ogranak iluminata gde je Marks bio član. E sad, šta je interesantno, ta sekta imala je jednu odliku, a to je da ne uređuje ni kosu ni bradu. Zato on izgleda onako, mislim, potpuno obrasto ko divljak. Eto, to je zbog zato što je to bio uslov u stvari za pripadnost sekte da sluša sva pravila.
pa nije smeo da ide kod frizera i tako dalje i tako dalje. Sad da ne govorim o Lenjinu, jer to ne bi mogo da izdrži prosečan slušalac. Ni tragedija ne bi mogla. A kakve su vam ovo drame? Ajde, muštikla za neplivače. To su nadrealističke drame, pa da, ima Zimzeleni. Slavuj na podvarku i... Slavuj na podvarku, pa to je tragedija, slavuj na podvarku. To je ptičija tragedija. Sama reč kaže. Nema tu, to je drama, razgovor ptičim jezikom, to je samo crkut ptica, slavuj na podvarku, ali traje sat i po skoro. A ova druga muštikla za neplivače, to je tragedija jednog spasioca sa bazena koji ne zna da pliva, koji nije hteo da ostavi pušenje i tako dalje. Mislim, ima tu sad, da ne idem u detalje života spasioca na bazenima tog sportskog života. E, a ima još jedna, to je Zimzeleni batak. Batak koji ostaje uvek zelen, to je, znaš o čemu, to je u stvari drama čoveka koji je otišao u Kentucky Fried Chicken. To je moja životna situacija koju ja opisujem. Ja sam otišao u Kentucky Fried Chicken i tamo kad dobiješ ono divno veliko meso, ono je rumeno, fantastično, vrelo, međutim ja sam kupio malo više, nisam mogao da pojedem. Ja ostavim to, časnu reč ovo govorim, ostavim u frižideru. I ujutru, čoveče, ujutru ja otvorim, a to meso koje je bilo ovoliko, ono je spalo na trećinu zapremine i potpuno zeleno, neka koža, neka transformacija neverovatna. I onda sam napisao Zimzeleni batak, eto, kao sećanje na tu posetu u Kentucky Fried Chicken. A gde su vam te tragedije? Sve su tri tragedije. Ne, sve su tragedije. A gde mogu da se nađu? A u Kentucky Fried Chicken možeš ovu da nađeš, možeš sam da doživiš da ti ja sam ne šaljem dramu. Idi kupi parče piletine, stavim frižider. Ali slavuj na podvarku. Slavuj na podvarku. To ćemo posle, to predlažem da uradimo umesto kupusa. Pošto kupus smo promašili, ali idemo sad sa slavujem na podvarku. Da, da. Mislim, Slavoj, budi ti, a ja ću da kuvam podvarak. Dobri moj. Vidi, hoćeš, samo da te pitam, ima još jedno mesto u vladi, doduše bez portfelja, pa ako hoćeš da te predložim, u toku noći mogu, idu još predlozi, sve do sutra ujutru je žrtvovanje, nego Valpurgijska noć još je ono, moment izbora. Da je sutra, kad se bira vlada? Izabrana je vlada, osim da kaže može još da se koriguje. I sredite to preko veze. Pa ne brini ti, samo ti reci oću i dalje ništa. Tako je i Mefistofeles pitao Fausto, samo ti pristani, a posle pusti meni, ja dalje znam proceduru. A znaš što se smeš, što misliš da ja se zezam? Uopšte se ne znam, ako hoćeš da tumačim vlada. Bolje Marinu kurnite. Visoko je Marina, ona je već u američkoj vladi. Ne može ustao vlada, znaš, ako ima po jednu vladu, takva su pravila, ne može u dve vlade. Dobro, profesore, šta ima u subotu na seminaru, ajde da kažemo možda nekog interesa? Pa, bit će, evo, čekam sad odgovor, bit će kvantna mehanika i relativizam, kritika toga, inženjer Ivan Popović koji se bavi loptastim munjama, 156 kHz, to je frekvenca za proizvodnju loptastih munja. Dobro, ima još parametara, ali evo, ne krijemo mi ništa. Jer to je prirodni zakon, što bi neko krio prirodni zakon, to je van pameti. Kakav patent, to ćemo sve da ukinemo. Nego svaka informacija naučna da bude otvorena za celo čovečanstvo. Znanje se samo skriva. Kaže tajnost, pa ne, tajnost je ako ne znaš diferencijalni račun, šta ti vredi što ti dam celu knjigu o tome kad ne znaš. Džave ti je da ga čitaš. Znači, tajnost je nešto što je krajnje prirodno. To kažu i zavera, pa čoveče, zavera
je prirodnih zakona protiv čoveka, pa mi da znamo šta je gravitacija, lako bi došli na mesec, nego ne znamo, tu je problem. Prema tome, biće predavanje kritika, znači manjkavosti i nedostaci teorije relativnosti i kvantne mehanike i prednosti Tesline etarske fizike kao budućnosti nauke. Slobodna energija, sinteza materije, svetlosti, vremenska mašina, da ne pričamo dalje, dosta toliko će biti za jedan dan. Vremensku mašinu ja sam rešio principno, sad samo da... Znaš šta je vremenska mašina? Ti kompleks elektromagnetskih polja u koje stane čovek ili objekat. Kraj priče. E sad, mogu ja da napravim takvu matematiku da te fotonski dezintegrišem i reintegrišem na bilo kojoj distanci. Može i to. Samo treba da potpišeš pre nego što uključim aparat. To prepotpisujem nego ovo za vladu, profesor. Ma nema, ne postoji srpska vlada. To je, ovim izborom to je potpuno ukinuto. To je niži sloj demona koji prima od Vija, kralja duhova. To imaš Gogoljevu čuvenu pripovetku u ruskoj fantastici. Vi, kralj duhova. E, sad, vi, kralj duhova, nije Vučkodlak. Vučkodlak je samo taj glavni demon. Ali vi, ko je gospodar demona, to je jedna... ličnost koja se međutim ne nalazi, ne samo što ne nalazi u Srbiji, nego se uopšte ne nalazi na zemlji. Bezlična ličnost. Daleko je od bezlične, to je u stvari najkoncentrisanija ličnost koja sada pokreće fazni skok naše civilizacije preko Srba, ali ne smem sad o tome da pričam. A ova vlada treba da bude onaj negativni ferment za uzdizanje duha. O tome se radi. To sve ovde mora da bude loše da bi samo nekoliko njih se duhovno evoluiralo do kristala, do, dakle, dijamanta, a gde nastaje dijamant? Pa u vulkanima, da je najveći pritisak i najviša temperatura. E to mi ovde stvaramo u smislu socijalne situacije, ekonomske situacije, institucija, sudstva, nije važno čega, da bi imali efekat nekoliko vođa koji su u stanju da kanališu sada novu fazu čovečanstva. Eto, to Srbi su novo izabrani narod, Jevreji su pukli, ko što vidimo. Ovaj genocid i ovo što Ujedinjenim nacijama, to je protiv Jevreja, to nije protiv Srba. Ali se Srbi ubacili da brane Jevreje, a zašto to rade? Zato što su glupi i zato što ih je Bog zaslepio da masovno oslobode mesto za onih nekoliko koji shvataju i koji će predstavljati u stvari ne samo planere van sistema, nego dijamantske provodnike kosmoloških zakona za spas čovečanstva, tako da neće biti ovog puta uništenja civilizacije, nego novi srpski svetski poredak, Srbin duhovno, a ne etnički. Ćao, doviđenja. Kraj. Raj. Kraj, to je raj, samo k izbaciš. Aj. Pa da.